Jovana i Srđan. Incident koji se u nedelju dogodio na Đeram pijaci na Zvezdari danas je glavna politička tema, da tako kažem. Da li je reč tu o izazivanju opasnosti, ugrožavanju sigurnosti, pokušaju nanošenja telesnih povreda ili pokušaju ubistva poslanika demokratske stranke, dakle Nataše Vučkovića, Balše Božovića i Dragana Šutanovca. I praktično pitamo ovoga jutra naše goste. I ovoga jutra ćemo pričati na tu temu. Orhan Dragaš, direktor Međunarodnog instituta za bezbednost Čedomira Stojkovića, on je advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobrodošli. Recite nam, šta ste prvo vidjeli? Jeste prvo vidjeli montiran snimak ili nemontiran snimak? I da li je važno koji snimak se prvo vidi? Da li snimak A ili snimak B? Pa na osnovu toga se donese zaključak o određenom događaju. Koji je bio vaš slučaj? Pa prvo sam kao i svi, kao i cijelanost saopštenja DS-a pročitao. I ono što je jako važno... Znači, videli ste prvo montirani, jel? Upravo tako. Ono što je jako važno, da ne ističem naravno svoj posao, ali ja se bavim sistemom nacionalne bezbednosti i obaveštenim bezbednostnim službama, a da komentarišem ovo što je desilo sa Šutanovcem je jednako kao da advokat, evo kolega advokat, za ratne zločine pošaljete u prekršaj da brani nekog. Ono što je desilo svakako, posebno montiran snimak, kad smo videli i nemontiran, ne može da se izoluje, apsolutno, jer to nam uobličava istinu, ono što je zaista desilo. Ono se desilo tako bez namere da ja kvalifikujem, da se upuštam u pravnu kvalifikaciju dela. To je apsolutno, mislim, pošto je kampanja, tome se daje veliki značaj, ali ja sam ubeđen, odnosno nadam se da će tužilaštvo sada, baš zato što je DS, odnosno Šutanovac, pokrenuo tu priču u pravcu u kojem smo pokrenuli, da će ozbiljno se pozabaviti, jer u tom snimku gde smo videli, opet kažem, ja neću da se bavim pravnom kvalifikacijom, nisam pravnik po struci, tu imate i sličarsko ponašanje Šutanovca kad smo videli na snimku koji je obrisan. Dakle, da sam ja to uradio, mene bi, pre svega, od mene uzeli izjavu tužioci istražnih sudija i policajac koji je... Ajde da krenemo ovako, da krenemo od samog početka. Dakle, snimak kao snimak da uzmemo kao relevantan, onaj snimak koji postoji od skoro 3 minuta koji se nalazi sada i na društvenim mrežama i evo videli smo malo pre i početak tog snimka i prvih jedno 40 sekundi. Dakle, kada sagledate taj snimak, šta se tu zapravo dešava? Jasnite nam. Ajde. Šta se dešava na snimku? Vidite, ja vam kažem, vidite... Bukvalno sledičko ponašanje Dragana Štanovca. Znači, opet ulazim i predmislim steki da ovo neće biti politička kvalifikacija, to ne radim, naravno. Niti nam je to tema. Ali ja vam govorim, vi ste naravno ozbiljan medij i možete se bavite svim što dešava u društvu, ali zaista je smešno se komentariše, to je... Pa nije smešno, bila je nedelja pre podne. Ne, nije smešno, ajde ovako, dakle, nedelja pre podne, ovde je bilo dosta ljudi na pijaci. Dakle, ljudi sa decom i tako dalje. Desila se situacija gde, kako smo videli, se izlazi iz autobusa, dolazi se na Đeram pijacu i kreće se prvo sa nekim dobacivanjima. Kako bi trebalo političar u toj situaciji da se ponaša? Pa političar treba da primjer. Treba apsolutno da se ponaša suprotno ono kako se Šutanovac ponaša. Znači, gospodinu Šutanovcu i bilo kom koji se bavi politikom, znači, nije, ne sme da reaguje, ono što bi se reklo, ni na prvu loptu, ni na način na koji on reagovao. Na kraju, pogledajte vi šta se dešava. Vi ste političar, imate svoje političke stavove, političku kampanju. Pa naravno da vas jedan deo ne voli, jedan deo vaše pristavice, jedan nisu. Ljudi su vređali, mi smo videli tu uvrede, naravno, prisutnih. Ali sama situacija, mene iskreno sablažnjava, jer Šutanovac je dugo u politici, bio je ministar odbrane, što je jako važno. Hoću reći da treba zna šta je bezbednost, šta je odnos prema bezbednosti građana, tako da je to... Šta je trebalo da uradi, da se okrene i na drugu stranu kao da to ne čuje? Kako je trebalo da se ponaša, da bi dao primer svima? Pa šta da čuje, to smo rekli da je sami plaćeni, odnosno NATO plaćeni, mislim, ne razumijem. To čuje godinama, njegova politika je, odnosno njihova politika je jasna, oni je promovišu ko je prihvati, ko ne razumijem, pa zašto bi svi tukli s nekim ko ne prihvata vašu politiku? Da li može sada da bude opravdanje, nekako smo se pogrešno navikli, odnosno da li smo se pogrešno navikli na to, pa kampanja je sve dozvoljena. Da li u kampanji može da bude sve dozvoljeno, uključujući i fizički sukob i fizički napad? Nikad nije sve dozvoljeno, ali se često stvara, naročito u kampanjama, privid da u pojedinim situacijama nešto može biti dozvoljeno. Nema ovde opravdanja ni za jednu ni za drugu stranu. To što smo mi društvo koje možda i decenijama unazad
na jedan vid agresivnosti reaguje drugom vrstom agresivnosti. To ne znači da je bilo koji nasilnik tu u pravu. O kakvom krivičnom delu je ovde reč? Dakle, pa ima ovde jedna kvalitativna razlika. Dakle, nezavisno sada od toga da li je jedan političar trebao da da primer ponašanju, a trebao je da da primer ponašanju, i nezavisno od toga da li on treba bude primer drugima, a treba da bude primer drugima, radi se i o jednom kvalitativnoj razlici. Gospodin Šutanovac je tu došao kao narodni poslanik i neko ko je u delu izborne kampanje. Sama ta činjenica njega s aspekta krivičnog zakonodavstva daje mu veću zaštitu nego, na primjer, baki koja tu prodaje jaja na pijaci. Jer i Ustav i krivični zakon štiti i slobodu okupljanja, štiti i slobodu izražavanja, štiti i kampanju i tako dalje. Međutim, opet, vi u svakom tom, u svakoj toj situaciji, ukoliko ste vinovnik nasilja, na primjer, kao ovi momci, vi uvek isto tako i sa krivično-pravnog aspekta možete naići na krivično-pravno razumevanje ukoliko ste bili izazvani na određeno ponašanje neprimerenim ponašanjem strane prema kojoj ste ispolili agresivnost. E sada, šta je to... Još vam to detaljnije pojasnite. Dakle, ali da li onaj ko se bavi javnim poslom može da dozvoli sebi da bude izazvan u bilo kojoj situaciji? Bez obzira o kome se radi sad. Kada su u pitanju dozvole za da li ćete reagovati u nekoj situaciji na jedan ili drugi način, vas neće kazniti zakon, kaznit će vas javnost. I to je najveća sankcija koju ćete vi dobiti. Ma da li vi kao javna ličnost, kao čovek, da li kao neko ko se bavi politikom treba da i mora da na ulici trpi uvrede? Pa evo i sam premijer je bio i sad u svakom intervju ponavlja to što su mu izgovorili na sred javnog servisa i kaže ja moram da dam primer. Da li mora da da primer da na to ne odreaguje? Pa, ne bih sada, teško je pobeći, jel da, od politike u političkoj kampanji, ali zato i vidimo kako javnost na to reaguje na izborima. Dakle... Pa ne, ali to se ustalilo u govoru. Kako da vam kažem, to se ustalilo i kod svih nas je to postalo uzrečica. Maltene, u svakom intervju ta rečenica može i da se izgovori koliko je postala tako normalna, a nenormalna je potpuno. Je li tako? Slažem se sa vama. U svakom slučaju, dakle, vi kao predstavnik javnosti, vi zato i jeste predstavnik javnosti. Da li ste predstavnik političke javnosti, naučne javnosti, kulturne javnosti, vi svojim delovanjem u javnom životu treba da ostavljate primer drugima kako reagovati u datim situacijama. Da se razumemo, mi smo društvo sa puno konflikata. Ti konflikti datiraju decenijama unazad. I vi kao javna ličnost, prirodno je da morate delovati na takav način da smirujete vatru, da spuštate nivo konflikata i tako dalje, a ne da ih podstičete. Ali to su već moralni aspekti. Šta se može da se dogodi javnim ličnostima, političarima, predsjednicima, tokom raznih turneja, raznih kampanji, kako bi oni trebalo da reaguju? Ja sam pokušao sinoć da pronađem i našao sam nekoliko vrlo interesantnih primjera. Evo vidjet ćemo sada jedan od toga Bush. Zasećate ove scene? Tako je. Dakle, šta Bush treba da radi u ovoj situaciji? Šta je trebalo da uradi, a šta nije uradio, a šta se u stvari dogodilo? Dakle, čovek je gađao cipelom. Pa jeste, u skupu Iraku, ali ono što je mnogo, ako sećamo pre nekoliko godina kad je Brown bio premijer Velike Britanije, vi ste imali situaciju da su sa trase premijera dok je govorio, građani su ga gađali površinjem pored aizom. Šta treba Brown da krene da ih psuje, da ih bije, da ustane sa govornici? Mislim, to je stvarno, naravno neukusno je možda Veliku Britaniju i Srbiju uporediti u političkoj kulturi, ali je... Imam još primjera. Siguran sam. Ali ono što je jako važno je... Kako se gađaju političari jajima? Evo pogledaj. Pa dobro, ali... Da, ali nisam ušte sigurna da smo sad otišli putem kojim je trebalo da idemo. Dakle, apsolutno je nenormalno da vas bilo ko na ulici iz bilo kog razloga vređa. Ali je isto tako nenormalno da se vi ponašate
kao jedan od njih i da priđete i da krenete da se sa njima verbalno ili, kako pišu danas novine, čak i fizički obračunavate. Pa onda posle toga nastaje tuča, polomljene flaše, vrlo, vrlo neprijatna situacija za nedeljno prepodne. Opet napominjem, u sred centra grada. Evo, vi pričate, a ja sam pronašao i Sarkozija. Evo šta se njemu dogodilo, dok vi budete odgovarali. Pa ako možemo kolektualnom gradaciju da upotrebimo, nenormalnije reakcija političara i onih koji su u kampanji od građana koji se ponašaju kako se ponašaju. Jer političari, nosioci javnih funkcija, narodni poslanici, nose odgovornost sa sobom. Njihove izjave imaju značaj, njihovi postupci daju primer. Znači, malo pre ste rekli, nismo krenuli tim putem. Pa ovde, verite mi, bez obzira šta se juče i prekjuče govorilo o medijima, ovo je toliko, kako bih rekao, sa aspekta bezbednosti besmislen događaj zaista. Sa aspekta prava verovatno ima svoju kvalifikaciju, sa aspekta politike je zapravo najznačajnije. Da li je ovo pokušaj, izvini, da li je ovo pokušaj ubistva, kao što su juče rekli u DS-u, na konferenciji za štampu? Kakav pokušaj ubistva? Znate šta, vi imate, namerno apostrofiram da ne bi, iako sam imao gomile pravnih predmeta na svojim studijama, ne bih se nikak upuštao u takvu kvalifikaciju, ali vi znate, to je toliko teško, ovo nije teško kvalifikovati, da nema veze sa pokušajem ubistva, ali ponekad je pravna kvalifikacija dela toliko teška da imate slučaj da tužilac koji je ovlašćen za kvalifikaciju pravno kvalifikuje neko delo, a onda sudija na osnovu činjeničnog opisa krivičnog dela prekvalifikuje delo, ako se ne slaže sa pravnom kvalifikacijom tužilac. Izvinjavam se. Dakle, naravno da nema nikakve veze sa pokušajem ubistva. Iz aspekta morala, šta bi se dogodilo da je upravo Buš skočio u publiku i sam se obračunao sa ovim čovekom koji ga je u Iraku gađao cipelom? Da je Sarkozi prebacio preko ograde ovoga koji ga je povukao za rep? Ja bih svakako želeo nekako u razgovoru da pobegnem od politike, ali izgleda nemoguće. Znate kako ja posmatram ovu situaciju? Ako ne govorimo čisto o pravu, zakonu, krivično zakonodavstvo i tako dalje. Gledajte, političari su neko ko pretenduje da donosi vrlo teške i značajne odluke u ovom društvu. To znači svaka odluka je teška ne zato što je potrebno ne znam kakav misleći napor, već zato što vi donošenjem određene odluke pogodujete jednoj grupi ljudi i štitite njihove interese na štetu druge grupe ljudi. I vi takve odluke morate da donosite kao političar i kao sutra državnik. Ali ako ta druga grupa ljudi koja je nezadovoljna vašom odlukom prirodno izražava nezadovoljstvo i krene da vas zbog tog nezadovoljstva psuje i tako dalje, i vi onda izađete i krenete da se obračunavate sa njom, sa takvom grupom ljudi, onda ste vi zapravo niste kadri da te odluke sprovedete. Opasno oružje može da bude i pita. Znate koja? Pokazat ću vam i taj sam. Dakle, ovo su sve primjeri iz sveta. Ovo su sve primjeri iz sveta ljudi koji su... Evo, pogledajte s njima. Dakle, koji su na javnoj sceni, a koji su doživjeli određeni napad. I, dakle, ponovo vraćamo razgovor na početak i kako su oni tim povodom reagovali. Da, ali ako mi dozvolite, videli smo kako je gradacija definisanja celog slučaja juče bila u okviru Demokratske stranke. Ja ne znam ko je Balša Božoš ko je završio, pa možda on ne zna tačno šta je kvalifikacija, šta je delo, ali ja sam iznenađen konferencijom na štampu koju je gospodin Pajtić držao. Gospodin Pajtić je doktor pravnih nauka, bez obzira što mu je struka predbačen ugovor i to mu je doktorska disertacija, ali svejedno, na fakultetu je učio i krivično pravo i procesno, znači on treba, makar on ne bi smio sebi da dozvoli ovakvu, izvinjavam se na izraz gluposti, kvalifikaciju, jer je ipak doktor pravnih nauka i profesor na pravnom fakultetu, na Univerzitetu u Novom Sadu, jer onda to dobija dimenzije i struke, a naravno politička je priča sve vreme, a dobija i dimenzije pravne konfuzije koja je toliko očigledna kakvo pokušaj ubistva, kakvo je... Dobra, šta je ovde suštinski konfuzija? Dakle, mi imamo u nedelju, ajde da sad malo idemo, da se vratimo unazad. Imamo u nedelju objavljivanje snimka, izjave članova DS-a šta se desilo. Imali smo izjave i Nataše Vučković i Balše Božovića i Bojana Pajtića koji nije bio tu na licu mesta. Nismo čuli Dragana Šutanovca nigde u medijima. Imamo snimak. Onaj snimak je zaista delovao kao da je to bio napad u sred bela dana na članove DS-a. 24 sata kasnije imamo izjavu premijera koji kaže čini mi se da je video snimak skraćen. Montiran. Skraćen. Tako je bilo. I onda su iz DS-a pustili ceo snimak u roku od 2 sata rekavši da apsolutno nemaju šta da kriju.
da puštaju ceo snimak onog trenutka kada je bilo praktično i najavljeno da će ceo snimak biti i objavljen. Zbog čega i šta je vaše mišljenje i time da zaključimo, nije odmah u nedelju tokom pre podneva izašao ceo snimak na videlo? Šta je to što se vidi na tom snimku, a šta je to što nam je jasno? Pa, po Bogu, toliko je jasan snimak, nemontiran, da je jasno zašto nije pušten kao prva verzija. Znači, uz tog snimka se vidi da je inicijator sukoba bio Šutanovac. Znači, s druge strane, mi, sada, mada im je i to deo struke, tehnika i montiranja, ne da ja to radim, nego da veštačim, to je toliko smešno izmontirano. Ceo autobus, vi govorite o ratu, gospođi Vučkoviću, ja nisam video u samom procesu, odnosno u samom incidentu, njih nisam video. Naravno, verujem na reč i kao narodnim poslanicima i kao nosiocima javnih funkcija, ali mi imamo celu situaciju da je bilo, kako su rekli, ne bi ga skratili snimak, a onda smo videli kako su ga skratili. Znači, cela ta odgovornost je skraćena. Pa smo je posle videli, to što gospodin Vučić njima daje mesta i mesta kampanju, to je njihova politička stvar. Ja u ovom slučaju ne bi pridao nikakav značaj, osim političkog. Suštinski, ovako, dakle, kad se postavi stvari, tu možda se postavi pitanje izazivanja panike. Vi ako predstavite da je neko pokušao da izvrši ubistvo na, bez obzira sada da li je poslanik ove ili one stranke ili državni funkcioner, vi predstavljate da je pokušaj ubistva državnog funkcionera, predstavljate da je to neka organizovana grupa ljudi koja je krenula da tako nešto izvrši, postavlja se pitanje da li ste vi izazvali paniku, postavlja se i pitanje da li ste vi takvim ponašanjem ustvarili neko, možda i vi, neko drugo krivično delo, ne vi lično, ili neku prekršajnu odgovornost, ukoliko je to tako. Međutim, sva relativnost svih videosnimaka dolazi do izražaja upravo u ovom slučaju i u ovom pitanju. Vi ćete uvek naći neki videosnimak koji je kraći i uvek neki videosnimak koji je duži. Kada je u pitanju krivični postupak, tu će stvari rešavati neke... Koliko će taj videosnimak pomoći u tom upravo krivičnom postupku? Jer smo imali reakciju policije u nedelju. Nakon par sati smo imali uhvaćene počinioce, dakle one koji su tukli. Šta će ovaj video snimak pomoći sada? Pomoći će u tom smislu što će otežiti pravnu kvalifikaciju, jer prosto meni deluje, ja sam nekako navikao tako da pravosuđe neće podići nikakvu optužnicu protiv izazivača incidenta ukoliko je izazivač incidenta političar ili narodni poslanik. Ali ukoliko je tamo neki sa kapuljačom i on se vidi na nekom snimku, on će sigurno dobiti neku optužicu. Zašto to tako? Da li je to tako samo kod nas? Ili je to tako svuda u svetu? Pa, širok je pojam svuda u svetu, kako stvari funkcionišu na Madagaskaru, Tajvanu, Tajlandu i tako dalje, u pravosuđu, široko je pitanje, ali u civilizovanim pravnim sistemima to ne može i ne sme da bude slučaj. Dakle, u civilizovanim pravnim sistemima će pravni sistem reći sljedeću rečenicu. Da li će vi sam kao da javna ličnost ste dužni da date neku informaciju kao input? Vi imate, čitali smo svi, recimo sa američkim državama, ukoliko javna ličnost vozi pod dejstvom alkohola, ona se strožije kažnjava nego običan građanin iz prostog razloga, zato što on daje pogrešan primjer. Dakle, ti ako si javna ličnost i preuzimaš odgovornost da vaspitaš mlade, oni te gledaju. Da li dete od 7 godina, 10 godina, 15 godina posmatra stvari jednim ili drugim očima, potpuno je nebitno, ali ti si za njega uticajan. I on kopira tvoje ponašanje. Zato ti imaš jaču odgovornost nego onaj ko nosi kapuljaču. I zato ti ne možeš da se ponašaš na isti način kao što se ponaša huligan, navijač, neko sa flašama, kanicama i tako dalje. I to je dobro zaključak ovog razgovora. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam. Tu je Marija. Marija, da li pada kiša? To je prvo pitanje. Drugo pitanje je kada će biti temperatura 18 stepeni kao što